Peppa i George se igraju sa Suzi i Pedrom. Prilaze im Rebeka i Richard Zeka. Zdravo, Rebeka! Ja imam tajnu! Kakvu tajnu? Moja mama krije nešto u stomaku. Da se nije prejela? Ne, ima malog Zeku u stomaku. Mama Zeko, je li istina da imate malog Zeku u stomaku? Jeste. Da li hoćeš da ga čuješ? Vrlo rado. Čuješ li taj otkucaj srca? Da, čujem. Kaže bum, bum, bum. O, on se pomerio. Da, bebe ponekad šutnu mamu. Ne. A kako ćete da ga nazovete? Ne znam. Hoćete li vi, deco, da smislite ime? Hoćemo! Zdravo, mama Zeko. Može li kafa? Ne smem da pijem kafu, ali prilično sam gladna. Hoćete li jednu šargarepu? Ne jedu mi se šargarepe. Imate li krompira možda? Imamo. Onda jedan sirov krompir sa sirom i džemom od jagoda. Fuj! Sirov krompir sa džemom od jagoda. Kakav neobičan izbor. Hajde da smislimo ime za bebu. Hajde! Ako je devojčica, neka se zove Rachel Zeka. Ili možda Ruth Zeka. Ili Roxana. Ili Sharon. Šta ti pada na pamet, Pedro? Sharon Zeka ne zvuči dobro. Meni se sviđa Rozi. Rozi i Rebeka. To je savršeno. A šta ako bude dečak? Naprimer, Zeka Rufus. Raymond Zeka. Možda Michael? Michael i Rebeka? Ne baš. Recimo Robi? Da, Robi Zeka. Hvala za krompir i sir i džem od jagoda, mama prase. Nema na čemu. Smislili smo ime za bebu. Rozi ako je devojčica i Robi ako je dečak. Divna imena. Šteta što ne možemo da je damo oba imena. Joj, moj stomak. Hoće to tako kad se čudno hraniš. Ne bih rekla da je to, tata Zeko. Beba stiže. A da, brzo u bolnicu. Bez panike, brzo, brzo. Zdravo, zdravo. Srećno. Jesi li sve sa spiska spakovao? Sve je spakovano. Jastuci, sveće, joga muzika i zaliha hrane za 3 dana. Bez panike, bez panike. Ima li koga? Rađa nam se Zečić. Zdravo, Seko. Šta ćeš ti ovde? Imam bebu u stomaku, sećaš se? Jao, da. Izvoli, uđi. Mogu li ja da uđem? Muuu! Prvo parkirajte svoja kola. I ne brinite! Porođaj ume da potraje, tako da bit će sve u redu. Sklanjajte se s puta! Sestra bi se porođo! I čajnik i zaliha peškira. Potrajaće nam ovo nekoliko dana. Gde da spustim sve ovo? Vrati u kola. Ne treba nam. Šta? Tata, sve si propustio! Stvarno? Pa je li dečak ili devojčica? Oboje! Dobili smo blizance! Wow! Već sutra mama Zeka se vratila iz bolnice. Dobar dan! Došli smo da vidimo blizance. Naravno, Peppa. Jesu li bate ili Zeke? I jedno i drugo. Jedan dečak i jedna devojčica. Zovu se Rozi i Robi. Znači, iskoristili ste oba imena. Da! Rozi Zeka i Robi Zeka. Kakva divna imena imaju, a mi smo ih smislili.